Milica Mihajlović. U ovom videu vam pokazujem kako se priprema slana torta. Ostanite sa mnom da vidite video recept. U kiselu pavlaku koja se nalazi u ovoj posudi dodajem majonez. Treba dobro promešati i posoliti. Pola ove smese ide u drugu šerpu u kojoj ću posle toga dodati seckanu šunku, a u prvi deo, znači u ovoj posudi u kojoj se već nalazi kisela pavlaka i majonez, dodajem kisele krastavčice, rendana jaja, kuvana jaja, cela i rendan sir. Na tost hleb koji sam poređala dodajem prvu smesu sa jajima. S tim što ću ostaviti otprilike oko 3 kašike za primazivanje završnog sloja torte. Treba dobro rasporediti. Ponovo ređamo tost hleb. Biće vam potrebno otprilike, ne otprilike nego tačno 21 parče hleba. Sada sledi fil sa šunkom. Ovu tortu je najbolje napraviti jedan dan ranije kako bi se lepo omekšao tost hleb. Sutradan znači je najlepše jesti. Naravno dobro rasporedite ovaj fil po hlebu. Ponovo ređemo hleb. Za tačnu količinu svih sastojaka najbolje da pogledate u opisu ovog videa, se nalazi recept sa svim sastojcima. Ne morate znači da pamtite, uvek možete da pronađete u opisu videa sve sastojke. Pošto smo stavili i treći put hleb, preko toga stavljamo one 2-3 kašike prvog fila koje su nam preostale i to ćemo lepo razmazati po hlebu, a zatim preko toga ide rendan tvrdi sir, rendan zreli kravi sir. Tortu možete ukrasiti po želji, vidjet ćete kako sam ja to uradila, veoma je jednostavno. Sada stavljam sir preko. Ako želite možete da koristite i kačkavelj. Vidite, ja sam dekorisala sa šargarepom i kiselim krastavcima. Mislim da ne izgleda loše. Ako želite možete i vi ovako da dekorišete kada budete sekli tortu. U svakom parčiću će biti i deo dekoracije. Ukoliko vam se dopao ovaj video recept, vi se prijavite na moj kanal na YouTube-u Recepti Milica Mihajlović i pogledajte i ostale recepte na mom kanalu. Želim vam prijatno!